i tamno pute male berbere koji prodaju suvenire i vidjeli smo mnogo muškaraca zajedno. Mnogi su bili i zagrljeni. Lepo iskustvo. Dragoslove, neka anegdota. Pa evo recimo, s početka, da kažem, moje karijere, kako to je ispalo iz mog ugla. U Tunisu. Nije u Tunisu. Nadoveži se na našu priču. Da, na Tunisu. Pa da, šalim se, dosta smo. Posle studija u Moskvi sam se vratio u Novi Sad i bio sam nešto u vojsci, pa sam prekinuo, pa šta ću dalje, kako, tako dalje. I slušam radio i čujem drugi dan, Kusturica snima film. E sad, kako sam došao na film? Crna mačka, beli mačan. To bi mogli mladi ovako malo da, da čuju. Edukativno. Tako je. I šta sam, doba krize, 90-ih, ovom onamo, skupim ja tu za gorivo, odem ja do Slankamena, tamo su bili, Surduk Slankamen, ekipa, 300 ljudi, znači, haos. I tamo sam došao neko vreme, kad je bio ručak, jel? Zatišje, nije bilo snimanja, se uzavrelo, znači, prepuno, znači, kao pravo snimanje Hollywooda, ono. I sad ja sa indeksom, sve u mantilu, duga kosa, brada, stigo sve žusija, sve da ostalo. I ja hoću da vidim kako izgleda jedan dan snimanja filma. I ja pitam jednog, drugog, trećeg i sve me tako šetaju i dovedu me do direktora filma, do Zorana Jankovića. Zoran kaže, molim da se sačekajte pored ovog starog malina. Poslaćemo asistenta kamere da, da prozgovara s vama, da pita kamermana da li Vladić je bio tada snimatelj, Rade Vladić, da li mogu ja da prisustvujem snimanju. To je negde bilo 12, pola 1, 2, 3, 4. On je bio kod mene, da me mu pozna taj student i nema ga. To je znači 2, 3, 4, 5, 6, 7, kiša pada, ludilo. Već ljudi koji razlače kablove, nose reflektor oko mene, već su me svi upoznali, svi ono su super, donosim i kaficu, sendvič. Ja neću ni WC da odem, zato što ako slučajno nisam tu, pošto toliko ima ljudi, ako me on promaši, šta ću ja onda? Ja moram da vidim kako jedan dan snimanja izgleda. Ja sam tu, znači, proveo neki 10 sati, 11 možda, 12 uveče skoro. Zadnji kadar se snima i prolazi taj isti tip koji me je rekao, sačekaj tu. I ja njega viknem, opet se ne pomeram, tu ja ga, tu sam. Jo, kaže, ja sam na tebe skroz zaboravio. Kaže, ajde, dođi, kako se zove, Vladić. I ovdje me odveo kod Radeta Vladića. I čovjek je pitao... Da, čovjek je pitao par stvari da vidi da li se ja razumem mu, tako dalje, tako dalje. Sve što je pitao, sve sam odgovorio. Rekao je, dođi sutra, ja sam došao sutra, dođi prek sutra. Ostao sam, pustili su me stvari, to sam kasnije saznao, 5-6 dana, 7 da mi isprobaju. Jer sam radio oko opreme koja košta jako puno para. To su milioni u pitanju. I posle toga sam dobio, došao sam od nekog poslednjeg asistenta, dogurao sam do trećeg. Eto, to je recimo neka anegdota koja je meni otvorila neki svoj put. Znači, čovjek treba biti uporan, hteo sam da ustanem 5 puta onog se stoja, ali sam rekao, ne, ono, ostaću do kraja, kao i sve što radim. Izguram do kraja, makar pokisa. Bravo, Dagić. Sada se pripremite, dobit ćete tastere i igrat ćemo muzičku igru. Da vidimo koliko ste dobri, koliko poznajete muziku, a posle ćete dobiti poklon. Jer može? Može. Može. Eto, poštovani gledajci, tasteri su spremni, nadam se da su i gosti spremni, jeste spremni i gosti? Kako je, Dragoslave, Boris i jedna ekipa? Bend je spreman, da. Milica i Nebojša druga, ko prepozna pesmu, stisne taster. Izvolite. Dvojka se upalila. Jeste, dobro, odgovor je? Cec. Tačan odgovor. Može refren, izvolite. Da, moderna generacija. 1-0. 1-0. I nijedan nije ti bio ni blizu, ni ti će ko. A ja sam se svakim otišla prenaleko. I ne stigneš ti tek kada te slome i sruše ti se. Leti dalje sad, dole ne gledaj ne. Moj suze prema tebi padaju. Moje suze prema tebi padaju. Moje suze padaju na gore. Bravo, Ibe. 1-0 za Nebojšu. 1-0 za Nebojšu i Milicu. Idemo na zadatak broj 2. A šta sad?
Da čujem. Dvojka se upalila. Odgovor je? Da nije možda sliku tvoje Ljuru. Nije tačan odgovor. Da li možda ova ekipa zna? Da pričam u tastu. Na ivici, da približim. Na ivici sam da se miriše mi na Miloša Bojanića. Jer Miloš Bojanić. Miloš Bojanić, bravo. Boris kaže. Moram da vam kažem da nemam pojma. Ali da je to neka što koju vole na svadbama, ispraćajima i pri razvodima. Ja sam čuo na svadbi. Da, na svadbi. Tačan odgovor. Bend, idemo na pesmu. Eto, molim vas. Što me nisi duže čekao? Ja! Što mi nisi ništa rekao? Sve si život svoj promenio. Neko drugo ti oženio. Brena, pesma, evo, snimaće 1-0 i dalje se Nebojša Milicu. Idemo na zadatak broj 3. Šta, još? Još, pet zadatak. Ja sam se upavila. Zdravko Čorić. Tačno. Ti živiš u oblacima ili? Tačno. Dobro. A dvojka dobija trajno poklone. Živiš u oblacima mala i do tebe ne dopire moj glas. Još nikom nisi dala i da slutiš kakva sreća čeka nas, kakva sreća sada čeka nas. Bravo, bravo. Ne, čekaj. Moramo sad ovu ekipu, kažemo, aj malo, angažujte se, pa 2-0. Imate još dva zadatka, imate fore za nere. Evo, već možemo taj poklon da preuzim. Ako sad date tačan odgovor, pobedili ste. Pobedili smo. Evo, znate broj 4. Sad čujemo. Može. Sad ćemo. Odmah. Ovo je ispredno. Što ste mi rekli? Ovo je poklonite mi nju za rade. Poznata mi je ovo. Evo, koga ćemo sad? U životu sve pomisle si, uspeo sam, a ne si mi ti. Uspeo sam u životu, zavide mi svi, ali nisam. Dobre, već je 3-0 za ovu ekipu, ali nema veze, idemo na poslednji zadatak. Može, bend, izvolite. Kako pa mi smo osvojili poen? Ajde, vidimo da li ću osvojiti bod, bar ove. Ajmo sad, jedan. Hoćete iskreno? Da bi skratili malo. To je neka remix verzija od ove, kako se zove? Od komšije. Od Eminema. Ajde još malo da budeš u kadru. Evo, Boris. Prvi plan. Dobro, je li vi znam? Druga ekipa li znam? Ja ne znam, iskreno ne znam za njega. Ben, kada? Ja mislim da je to od komšije. Ali o, Jarane, Jarane, pesmu tvoju naš kolega Milenko. Ma znali se. Idemo na refren. Moj Jarane, Jarane,
smo mi, ne daj, ne daj, jedno želi da nas zavadi. Moja rane, rane, rani smo mi, ne daj, deset žena da nas zavadi. Ne daj, jedno želi da nas zavadi. Bravo za bend! Ćemo zamoliti Andreju da donese nagrade, samo se igramo, iako je 3-0 za Nebojšu i Miliću. Obe ekipe dobijaju nagrade. Imamo i nagrade. Ali dobili smo. Oni su nas pustili u stvari. A za to se pobrinuo Brixol. Brixol, kućna hemija, d.o. iz Vršca, je firma sa 90 godina dugom tradicijom. U proizvodnji kućne hemije i kozmetike. Jedini su proizvođači na Balkanu hemijskih potpaljivača za drvo i ugalj sa prepoznatljivim nazivom Hepokocka. Jeste čuli za Hepokocka? Šta čuo, radio? Izvinite, je li ovo Zejtin? Nije. Za ko su Zejtin? Pa, ja sam naučio da iz Zreljanina uvek donesem Zejtin kući, kako sad da, da kažem ženi prozore? Da nosim deterđent od kamilice. Evo, da budem iskrena, ne baš toliko često, ali naravno sve što pomogu. Ali imaš nekom na kojom ćeš dati da... Pa ne, pa možeš ja majci, pa ćemo mi zajedno. Ali ovo je zaista sjajno sredstvo, znači dođeš ovako kod prozora, uzmiš krp, ovako prozati, ovako pš, pš. I onda i obrišem čakrpom, ali tako? I krpom obrišeš i gotovo, sije. Hvala, zvači, evo da zajedno obrišemo da. Prozore. I onda kad opreš prozore, da se ubriješ, pošto može promaja, upališ ovo. Evo, Milenko će da ti demonstrira i opreće ti auto. Hvala puno. Što auto, to je za prozore. Pa staklo na automobilu, molim. A onda, ako mi je bude hladno, Hepokocka, da se ugrema. Naravno. I neki roštilj, ono, da bacimo. Može, i roštilj. Sve smo se dogovorili. A ako se već jede taj roštilj, zovite obavezno www.excaliburband023.com. Broj telefona 063-800-2546 da vam zasvira dok jedete taj roštilj, koji palite naravno Hepokockom. E, pošto smo se lepo igrali, možemo dalje. Možemo. Nastavljamo da se igramo, muzička fota ovoga puta ovde činija sa zadačićima. S obzirom da osim Borisa se naši gosti ne bave muzikom, prihvatit ćemo kao ekipne zadatke. Dakle, Nebojša i Milica će zajedničkim snagama da izvuku jedan zadatak i da se pridruže našem bendu. Hepokocka. Šta piše? Evo, nama je zapala pesma Majstor za poljubce. Mogu ja pre našeg pevanja da se izvinim gledalcima svima, pošto mi nemamo baš neke vokalne sposobnosti, ja ali to su zadaci. Ali za trudno pravost. U to ime za hrabrost, aplauz. Gledamo vas na scenu. Izvolite. Da, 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 da